Ovo nije još jedna humoristična reklama za pivo. A sinko, a kralju, a lave, a tigre, a zove, šta je piva koja nije ugera, bog te jebo, a dođe nema, pesnica legne, a burmanga, staforda, brate, šta je, ako špit piju, pij uger, ako ne, špusi kurac. Uger, prosto bezobrazno pivo, ma napušite se kurčine, ha ha ha.